Niggi Vlogs! Ljudi moji, danas je jedan istorijski dan u Nigijevoj karijeri, Nigijevom životu. I mnogo sam srećan. Rekao sam u onom videu o novogodišnjim ciljevima šta ću da uradim. Neki nisu verovali, ali evo, mogu da kažem da se moj plan polako ispunjava. Jutros me je poštar malo iznenadio, opet sam, potušar me uhvatio, pa sam morao da izjurim napolje brzo. Sreću, moj duks dobar, pa valjda neću dobiti upalu mozga. Nego, stigao je jedan poveći paket, ja sam ga već otpakovao, čisto da budem siguran da svega ima, zato što sam platio dosta para. U stvari nisam otpakovao skroz, vidjet ćemo. Ali mislim da je to to. Da li neko može da pogodi šta je u pitanju? Dobro, ajde, stavio sam naslov. Znate već svi, ali sve jedno. Idemo sad da ga otpakujemo. Siguran sam da možete da pretpostavite šta je u pitanju kad vidite ovu kutijetinu. Skidamo. Hopa! DJI Phantom 3 Standard dron. Bajo moj, kutija zapečaćena, nema laži, nema prevare. Opa, jednu smo skinuli, idemo na drugu. Evo i druga, i... I... Prvo što vidimo, priručnik, to ćemo pročitati jednog dana, to, opa, opa, bajo moj, au, moja nova letelica. Moja prva letelica, to jest, ako ne računamo onu igračkicu, DJI Phantom 3 Standard. Predstoji nam karijera, nadam se duga i uspešna. Ovo je najosjetljivija oprema s kojom sam petljao do sad, tako da se znojim. Vidimo kameru na gimbalu. Phantom 3 dron, tu je kamera, još je zaštićena, vidit ćemo posle, skinut ćemo zaštitu. Osjetljiva oprema. Imamo kontroler. 10 godina DJI-a. Da vidimo mi to. Ovaj točkić gore je za spuštanje i dizanje kamere, gimbala. Šta smo još dobili? Ovo, punjač. Ovo, accessories. Aha, nekakve. To je valjda za ovaj, za gimbalovi amortizeri. To nam neće trebati, uskoro nadam se. Ovo su propeleri, zanimljiv detalj ova. Zanimljiv detalj ova kesica. Imamo set 4 i 4 rezervna. Dobro, ja mislio sam da se dobijaju 2 rezervna samo, ali to ne bi baš imalo smisla. To bi bilo to što se tiče kutije, možemo da je sklonimo. Prvo da vidimo šta ima u ovoj
kovertici, pa ćemo onda da pokažemo drona detaljno. Imamo ove stikere različitih boja, ova je baš moderna. Imamo crvene, zelene, plave, ljubičaste, koje kakve. Imamo quick start guide, to moram da pročitam. U ovoj kutijici imamo punjač i USB kabel, lepo upakovani. Nisam siguran za šta treba USB kabel, probat ću da ga povežem na komp, pa ćemo vidjeti. Punjač. Za bateriju, lepo. Dobro. Sada ćemo konačno da pogledamo malo dron izbliza. Vidimo ovdje ove držače za propelere. Ima dva para. Dva su sa crnom ovom, crnim vrhom, a dva su sa srebrnim, kao što je ovaj ovdje. I na propeleru gore imamo ovaj crn vrh, znači on ide tu, ima tačno kako se navrće, samo što ovaj propeler je zapakovan, svi su zapakovani. Kasnije ćemo ih navrnuti, pokazat ću to. Imamo Phantom 3 badge, ulaz za USB, gimbal. Ovo je kao nešto za bezbednost na gimbalu, ali ne znam zašto ima samo s ove strane, a nema s ove. Ima i tamo naspram. Valjda tako treba. Gimbal je trenutna kamera fiksirana sa ovim plastikom ovom i zaštićena je. Sočivo. Ova kamera može da snima u 2.7K, nije baš kao GoPro u 4K, ali dobra je kamera stvarno. Što se tiče baterije, ovo je baterija, tu se stavlja, pali se, sad ćemo da vidimo, kaže da treba pritisnuti jednom i onda pritisnuti i držati. I evo ga, baterija nije napunjena, ugasila se. Napunit ćemo je kasnije. Da vidimo kako se vadi. Ovo ako se baterija vadi, nadam se da. Izvukli smo bateriju, vidimo iznutra kakva je to mašina. Prikačit ćemo je da se pripuni. Sama baterija košta oko 140 eura na kupujem prodajem. Vreme trajanja leta na ovom dronu bi trebalo da bude oko 20 do 25 minuta. U idealnim uslovima. Isprobat ćemo ga kad ne bude vetra i kiše, zato što je sad poprilično vetrovito. Posle par napetih minuta uspeo sam da odglavim ona sa kamere. Tako da vidimo da se okreće. A dobili smo i karticu ovu SD, sad ćemo da vidimo, mislim da je od 8 giga. Samo da vidim kako se izvlači. Pošto ne iskače baš kada se pritisne. Sve mi je ovdje delikatno i novo, tako da pažljiv sam. Krhko mi deluje. Nije ovo za balkanske ručerde. Oho, uspeo sam. To je SanDisk Ultra micro SD kartica od 8 giga. Možda kupim novu, vidjet ćemo. Veća, da li mi treba uopšte. Ovdje u nozi od drona je antena, kao što vidite. Da pokažemo i kako se navrće ovo. Dakle, stavimo i sad imamo. Vidite, neće u ovom smjeru. Ovo je pogrešan smjer, ovo je pravi smjer. I to navrnemo. Mislim da je to dobro. Imamo i srebrnu. Srebrni propeler se u suprotnom smjeru navrće. Dakle, u ovom smjeru. To je to. Malo ga zategnemo. Koliko sam tamo čitao, ne smije da bude kao do kraja. Zategnut, vidim da tamo u komentarima ovim ljudima što su otpakivali pišu neki ljudi kao pogrešno zavrćeš.
To je bilo otpakivanje i prvi pogled na Phantom 3 standard dron. Nadam se da će me koristiti lepo, da ću bezbedno leteti sa njim. Ako za vikend bude lepo vreme, isprobat ćemo ga, pa ćete dobiti premijerno video prvog leta. Ostanite uz Nigi Vlogs, stižu mnogo moćne stvari, podižemo igru na viši nivo, to sam već milion puta rekao. Stepenicu po stepenicu. Lajkujte, šerujte, komentarišite, hvala vam, dobar je odziv na kanalu. Ja ću nastaviti da pravim dobre videe. Do sljedećeg gledanja. Nigi Vlogs.